Šta je najveći problem u Srbiji? Što nema više parkova i prostora za igru. Što se zanemaruju prave i dobre vrednosti i što mladi, obrazovani i pametni ljudi odlaze iz Srbije. To što postoji korupcija i što se teško dolazi do posla. Kako ti možeš da doprineseš da bude bolje? Tako što ću da podržim dobre ideje i da ostanem ovde. Tako što ću svoje unuke učiti šta je dobro, šta je loše, lepom vaspitanju i kulturnom ponašanju. Tako što ću i sam da preuzmem odgovornost za svoje postupke i moje prijatelje uključim da se angažuju u svojoj okolini. Srbiju, kako i svi želimo da živimo, zavisi od doprinosa svih nas pojedinačno. Odvoji 5 minuta za Srbiju. srbijakakvuželim.rs